Stalno se žalimo kako su nam deca previše na internetu i kako nema dobrih kulturnih sadržaja za decu ili kako deca nisu u prirodi. Kad sve to spojimo, priroda, dobar film i da malo budu sa roditeljima, eto vam filma Vuče Bobice. Ratko Janković igra glavnu mušku ulogu od odraslih glumaca. Dobro jutro, hvala što si tu. Ili jesi glavna muška uloga? Pa kao? Jesi tata? Tata, otac. To se kaže kad je neko mnogo dobar u nečemu, klinici sad kažu on je tata za nešto. Ne, ali nevjerovatno su reakcije klinaca. Jel da? Ali zaista nevjerovatno. To je nešto. Jel priča o povratku prirodi ili o povratku porodici? Imamo, da, kako da ne. Kako da ne. Porodica kao stub, kao osnovni deo svega. Sve potiče iz porodice. I ako se svi ponašaju na ulici i deca i ostale, sve ide iz porodice. Kada se nešto desi loše, pa nisu klinci krivi. Nisu deca krivi. Nego roditelji. Mi smo tako vaspitavani, barem tih, ne znam, 70-ih, 80-ih, pa se znao red. I sad se to malo promenilo. Sad se to ubrzava sa društvenim mrežama i sa tom tehnologijom, ali ovde je neverovatno, jer bili smo u Nišu, sinoć smo bili u Valjevu, imali smo dve projekcije, pa idemo u Obrenovac, od Igorovića, pa idemo, ne znam, sad više, ne znam, Pazarevac, Mostar, ne znam, i u Srbiji, i u Republici Srpskoj, svude, i u Bosni, ne znam. I onda, neverovatno je videti kako klinci reaguju na film. Kako reaguju? Pa evo da vidimo. Da ne bih ja govorio... Sad ću ja da pokažem reakcije, dobili smo ovaj video, pa ćemo da pokažemo sa naše Viber platforme. Niš, idemo. Deca koje istrčavaju na binu da se pozdrave sa svojim junacima iz filma. Ali samo da kažemo kratku radnju. Ćerka je bolesna, je li tako? Da, dobro. To je taj deo. Ona ima astmu i problem je, ali roditelji nemaju, mislim, imaju vremena. Otac je advokat, ona je arhitekta, pa ne znam, se svađaju, raspravljaju. Pa kao cijela priča vezana za to i deca onda u jednom trenutku hoće da ode od kuće. I odu kod njegovog oca na selo. E, to je taj negde povratak prirodi u smislu, oni beže, jel? Ali klinci, šta će oni? Onih Bane Vidaković, fantastični vozač autobusa, sačeka i tako dalje, to je duhovito. I oni odu kod mog oca, u stvari, faktički, jel? Na selo? Jeste. Jel ostaje ili se vraćaju? Jel ostaje na selo? Ostaje, da, ostaće, da. Pa dobro, nećemo prepričavati. Ne, nećemo da kažemo kraj. Ali ostaje, ali to je taj negde povratak, kao, a to je Nada Blam koja igra moju majku. To je isto sjajno. A svi su tu. Paš ima sjajnih glumaca i sve. Jesmo mi zaboravili, da, to smo videli, jesmo mi zaboravili malo na svoje selo. Naravno. Na svoje roditelje. Da li znaš da mi se svakog jutra javljaju roditelji, ljudi, stariji, koji žive u centru Beograda, koje su deca zaboravila? Koji imaju zdravu i situiranu decu, a koji traže pomoć socijalnih službi ili bilo kojih dobrih ljudi koji bi mogli da im se nađu u nevolji i u bolesti. Mi smo zaboravili i roditelji, a decu smo zanemarili. Koja je poruka filma u stvari? Poruka filma je porodica. Kao stub svega. Vaspitanje. Taj odnos prema deci i prema roditeljima. Prema prijateljima i prema komšijama. Mita Ilić, recimo, igra komšiju, sjajnog, to je isto duhovito. Duško Radović, koji igra mu oca, Nada Blam, rekao sam, ovo Rade Marković, Vesna Stanović, Tijana Čurović, koji igra moju suprugu. I klinci, tu je Simon i Nina. Anđe i Aleksa. Tako, Anđe i Aleksa kao likovi. Poruka je, prvo, porodica kao stub, znači da se vratio malo nekim nekom vaspitanju, osnovnim vrednostima, ali je dobro što je, ja kažem, ekologija. Nije stvar u ekologiji koja nas se tiče, to su malo ozbiljnije teme, nego ovde povratak u prirodu. Pa da li da je to povratak? Povratak na selo, povratak u nešto što je malo čistije, jasnije.
ne znam, svako od nas ima nekog ko je bio na selu nekad. Apsolutno. Kogod kaže da ne, to ne kaže. Pa naravno. Laže. Svako od nas je, to je prvo pitanje. Odakle si? Odakle si. I to je lepo. I treba to da, ne znam, negujemo, da vodimo računa o tome i da nekako se vratimo tome. Šta se vuče bobice u stvari? Pa dobro, sad, ajte, pošto si ti u pitanju, otkriću vam. Hvala. To su Jelica, inače, Sretenović koji igra sjajno tu ulogu koja je po meni heroina filma. Vuče bobice su bobičasto voće jedno, koje možete da uberete u šumi, u prirodi, jel? A koje može da bude i otrovno. To stvarno postoji? Koje može da izazove reakciju neke vrste i tako dalje. A neke su zdrave, neke nisu. To je bobičasto voće. Ali mora da se zna. Jel? Pa film je fikcija. Suštinski. Tako nešto... Ja sam imam utisak kao da si ispričao upravo nečiju porodičnu i životnu priču. Ja ne vidim tu ništa fiktivno. Možda se vi zovete drugačije. Ne, za bobice. A, za bobice, to je okej. Za to sam mislio. Ne, ovo. Vidi, ali jutro sam imao izveštaj iz hitne pomoći da je najteža intervencija noćas bila na jednoj osobi koja je imala alergijsku reakciju na privatnu infuziju nekog vitamina B. Znaš da je to sad popularno, ljudi kao idu tako u najmniju bilo koga da im da infuziju i nekom je dao preteranu dozu vitamina B. I to se radi i to se krvavo plaća i ljudi nekad budu izloženi opasnosti, a s druge strane bila sam prošle nedelje u prirodi sa mojim bratom koji je tek malo mlađi od mene i koji nije znao da je šipak, nego je rekao vidi ove bobice crvene. Aha, je, bobice. Tako da, ne znamo, zaboravili smo kako se zovu neke osnovne stvari koje su u prirodi oko nas. Jeste, ja bih uskrenuo pažnju zaista da ljudi ne idu, da ne radite infuzije ili kako već to si nazvala. Ali i da ne beru bobice. Koristim taj izraz da budem i... Jer to se ne radi. Čuo sam. Dolaze ljudi privatno pa daju infuzije, pa kao, znaš, to mora da bude neko ko je stručan, znači stručni ljudi, imamo toliko dobrih lekara, konsultujte se s ljudima, vidite šta, nemojte ad hoc ili kako god već da kažem, to nije dobro, to može da dovede, jer ima lažnih lekara i ostalih. Jeste, to smo vidjeli. I to zaista treba ljudi da vode račun. Kako ti je bilo dok si radio film? Raditi sa decom generalno? To da, to se pitaju. Sam si bio dete glumac. Jeste, tako je. Tako smo te upoznali u stvari. Ja sam tako i počeo kao klinac kod Miki. Pa, sa njima je, ajde, to uvek ponavljam. Mi smo imali probe. Znači, tu je Sreten Jovanović koji je reditelj. Jelena Minjuš je producentkinja i svako je čast što se izborila za to. Mi smo sa njima imali probe, nekih, hajde kažem, 2 meseca, sigurno. Znači, to je rad, priprema, pa smo prolazili tekst, pa smo se upoznali svi, pa smo polako pravili neki mizanscen i tako da. Priprema za film ili za seriju je najvažnije, za film naročito. I onda smo, ma slatki su bili, oni su, toliko su čestiti, dobri, lepo raditi s klincima. Ali dobri su, koncentrisani su, prate sve, pa pitaju, pa nekako se i ti osjetiš sad kao biti. Važan, kao da. Nekad si ti bio klinac, a sad si odrastao, pa kao ajde. Ti si prvi koji kaže lepo raditi s klincima, izvinite što se prekinulo, uglavnom glumci kažu teško je. Oni sve provale na prvu, oni znaju da pročitaju čoveka i glumca, naravno, ali tebi to nije problem. Ne. Ne? Ok. A ne, zašto bi bio proba, ja sam počeo kao klinac, tako da sam prošao tu priču, ja sam igrao sa mnogim našim glumcima i glumicama, odnosno kolegama i koleginicama koji nisu više među nama. Tako da sam imao prilike da prođem zaista onu staru gardu. Dobro. Šta ste rekao, gde sledeće putujete, pošto nas pitaju? Obrenovac. Bili smo u Valjevu sinoć. Imali ste sinoć u Valjevu? Odnosno, juče... Vidi, neko je zakasnio izgleda. Imali smo 2 projekcije u Valjevu juče. Dobro. Sad ja kažem sinoć, grešim, znači u 5 i u 19 su bile projekcije. Tako da mi je bilo... U stvari da, ako ćemo tako, onda je bilo. Noć. I neće se vraćati više glumci u Valjevo. Bili smo nešto snimali u Mionici i u Valjevu, u selu Mratišić i tako dalje. To je prelep jedan deo. Ja tamo nisam bio nikad.
Mislim, bio sam u Valjevu, naravno, i oni se, ali gore, 50-ak minuta kolima, ovaj, fantastičan deo. Ta sela i to sve. Zaista Srbija, ono, treba da je otkrijemo. I otkrivamo je. Da. Uvek. Ovo, ne samo ova popularna mesta, nego tako neka sela i tako dalje. A sad smo u Obrenovcu. Večer. Odnosno, ne, sutra. Sutra. Sutra u Obrenovcu. Znate šta je super kad glumac ne može da zapamti raspored gde sve ide? To je odlično, to je mnogo dobar znak i za film i za glumca. Dobro. Ima puno toga, izlazi film Vera Pešića, neću o tome da govorim. Ne, to će, u nedelju će biti Rasko na jednom mnogo dužem intervjuu kod Uroša u Jutarnjem, pa ćete da vidite onda šta sve još lepo radi. Umeđu vremenu obavezno gledajte Vučije Bobice, zato što je jedan mnogo zdrav film. I zato što je realan, i zato što u njemu deca nisu tretirana kao objekti ili kao neka poluinteligentna bića, nego naprotiv kao mladi ljudi koji mogu mnogo da urade i za sebe i za svoju porodicu. Ko ako ne oni. Mnogo ti hvala što si jutros došao. A tebi je vrlo rado uvek kod tebe. Gledajte Vučije Bobice.